Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro veče. Dobro veče, Bajna Bašto, bili ste sinoć fantastični i zaslužili ste da ponovo dođemo. Hvala vam na predivnoj večeri kada je u pitanju veliko, porodično, narodno, jedinstveno pravo, narodno veselje, a zove se Dugino po selo, a na po selu uvek je veselo. Naravno, družili smo se, videli ste kroz pesmu i igru, gorila je Bajna Bašta od pesme i od igre. Naravno, kada je u pitanju vaša omiljena porodična emisija, najgledanija muzička emisija Dijaspore, Svrati u zavičaj. A ja uvijek volim kad mi svrati u goste, kad dođe zvezda naše izdavačke kuće, već ga dobro znate, ona ima jedna pesmica koju ja izuzetno mnogo volim. Poleti ptico malena, a to je u pitanju zvezda naše narodne pesme, izdavačke kuće Melodija, Milorad Gagić. Želimo dobro večer, Milorade, i dobro mi došao. Dobro večer, prijatelji, bolje te našao i srećan Božić. Hristos Vaskrse. Pa istine se rodi. Hristos se rodi. Srećni svi praznici tebi, ovoj divnoj našoj kući, jel tako? Svim našim gledovacima širom svijeta, sve najbolje, mnogo zdravlja, mnogo sreće. Evo, upravo kao što na samom početku rekao sam i za naše prijatelje, da, a znaš i sam kad je u pitanju veliko, veliko, jedinstveno pravo, narodne veselje, Dugino po selo. Čuo sam da je sinoć bilo fantastično, ma, toliko mi je drago. Jedino malo je bilo nevremena, ali to nije sprečilo. Ma ništa, gorelo je, Bajna Bašta je gorela od pesme i od igre. Halo, halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče i dobro i nama došli. Ko je sa nama? Mir Boži, Hristos se rodi. Vajstinu se rodi. A čini mi se, samo trenutak, pošto ja izuzetno dobro čujem, da je zvezda naše izdavačke kuće, Dragan Krstić Krle, bili ste sinoć fantastični. Dobro vi došli! E, bolje vas našao, druže moj. Pozdrav za sve prisutne u televiziji, pozdrav za sve gledalce televizije Duge Plus. I evo, ja rekao da se javim da svoje neke utiske prenesem iz Bajne Bašte, a to je samo pozitivno, znači da je bilo stvarno fantastično. Ti si jedan od organizatora, došli smo tamo i evo, kažem još jednom malo da naši gledalci čuju kako je to ovako iz prve ruke. Evo, ja sam rekao da je zaista fantastično, gorela je Bajna Bašta, se slažeš, od pesme i od igre. Bilo je predivno. Predivno je bilo i nadam se da pa zaslužili. Neće dugo vremena proći da ćemo mi opet takav tamo spektakl napraviti i da... Ja se nadam i kažem, zaslužila je Bajna Bašta, doći ćemo mi ponovo da zapevamo i da zaigramo, jer zaista ste bili fantastični. Samo evo, da smo mi živi i zdravi. Izvoli. Ja bih da pozdravim i kolegu Gagića. Hvala lijepa, brate moj. I direktora i sve zaposlene u televiziji, sve naše gledaoce širom sveta. Da im poželim srećan Božić, srećne novogodišnje praznike i neka uživaju uz najbolju muziku, a to je televizija Duga Plus. Dragane! Čujem. Znaš, samo za trenutak, sinoć si mi nekako brzo završio svoj nastup, normalno, imali smo mnogo izvođača, nego za naše gledalce, ti znaš šta tebe neđe voli da pita? Brzo! Ajmo sad, ako je vic, ako nije, nema veze, brzo! Moram, ili tako? Ajde, moraš, nego šta! Se, kaže ovako, srela se tri vampira. Dobro. I sad pričaju, ko je bio najkrvaviji u tim njihovim pokoljima kad su išli? Kaže prvi, pa kaže ja sam bio krvav, kaže onako do pojasa. Kaže drugi, a kaže ja sam bio krvav onako do kolena. A ovaj treći kaže, ja sam krvav bio skroz. I kaže ovi, pa kako kaže bre ti skroz, kaže koliko se ti krvi napio. Pa kaže, ili vidite vi tamo onu banderu? Kaže, vidimo. E, pa kaže, ja i nisam video. Ovo je kovisic. Naravno, jedan veliki pozdrav za tebe i za tvoju porodicu. I imam, Gagiću, da mi se vratimo dobroj pesmi. Za sve gledalce može. A što ne mogu. A što, pa ćemo posle pričati. Tako je. A ti si inače i učesnik mnogo, mnogo, mnogih Duginih posela. I bit će još ako mogu. Uživajte, zvezda naše izdavačke kuće, Milorad Gagić, samo za vas, a vi, dragi prijatelji, telefone u ruke i dobro vi nama došli, ovako u dobrom raspoloženju. We'll be right back.
tužno piće, sa očima padi plavi. Cijelu noć vam o njoj pričam, kako onda je zaboravi. Cijelu noć vam o njoj pričam, kako onda je zaboravi. Znam da se vratiti neće. Ne spominji prošlo svoju, nisi ni ti bolje sreće. Ne spominji prošlo svoju, nisi ni ti bolje sreće. Prošlo svoju, ne spominji ime njeno. Popijmo još jedno piće za sve što je izgubljeno. Popijmo još jedno piće za sve što je izgubljeno. Dragi prijatelji, kad se kaže Milorad Gagić, sve se zna. Zvezda naše izdavačke kuće Milorad. Kaži mi, šta ima novo malo kod tebe ovako? Sada, mislim, na poslovnom planu, pevali se. Peva se i to. Praznici, božići, novogodišnji. Hvala Bogu, radi se odlično. Evo, kad si me pitao da iskoristim priliku, sutra na večer doček Srpske nove godine, restoran Slankamen, Lovac Slankamen kod našeg Bore Drače, bit će za sve one koji mogu da dođu, kojima je to bliže, jel? Sutra će biti lepo vreme, čuo sam. A i mi dočekujemo televiziju. Tako je, i ovdje će biti na duga i tako dalje. Halo, halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Pukla veza. Znači, tu smo... Dakle, radilo se lepo ovih dana i badnje veče i nova godina. Hvala Bogu, nek potraje tako. Evo, dragi prijatelji, javite se putem broja telefona koji vidite na ekranu. Dobro, i nama došlo ovako u dobrom, dobrom raspoloženju. Halo, halo, dobro veče. Halo, dobro večer i dobro i nama došli. Ko je sa nama? Dakle, se javljate? Ja sam iz Gornjeg Gađevca kod Aleksinca. Dobro i nama došli, izvolite. Izvolite, samo malo smanjite televizor i stavite slušalice. Da smanjimo? Da, smanjite televizor, stavite slušalice bliže vama. Dobro. Izvolite. Da se halo? Bolite.
E da, bolje se čujemo, izvolite. Jače. Halo? Ne, dobro, dobro, tu ste, u programu ste. Halo? Da, u programu ste. Čujemo se, recite. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče i dobro je nama došli. Da. Do panja. Izvolite. Želim da pozdravim. Svog supruga Radula. Slobodno, pričajte, slobodno. Da, pukla evo, upravo pukla linija. Evo, dragi prijatelji, samo malo smanjite televizor, naravno stavite slušalicu bliže vama i da se bolje čujemo. Naravno, dobro je nama došlo ovako u dobrom raspoloženju. Da pozdravim našeg prijatelja Mitra iz Bajne Bašte. Mitre, evo, drž se Mitre, pune litre. Naravno, i on je bio jedan tu sa nama organizator, on je izuzetan, puno ga pozdravljamo. I naravno, dragi prijatelji, svi vi koji želite da Dugino po selo dođe, gdje god poželite, celim svetom, javite se televiziji Duga i našem direktoru i doći ćemo gdje god vi poželite. Imaćete priliku da sve to vidite za koji dan, kako to. A svako Dugino po selo, jedinstveno pravo, narodno, veselje, porodično. Tako je. Kaži mi sada koju ti pesmu najviše traže od tvojih? Pa da ti kažem, s obzirom da sam ja, kako bi rekao, našim žargonom pevačkim, tezgaroš pevač, ja pevam sve živo, ali ipak, kad su moje pesme u pitanju, traži se Moja krajina, Poleti ptico malena i tako dalje. Iako promovišem i neke nove pesme koje će biti izdate ovdje, naravno, uskoro, već se to radi na njima, i mogu ti reći da je reakcija dobra na te pesme i nadam se da će to ovdje da tek dobije svoj pečat. Evo, Milorad Gagić, halo, dobro reče! Dobro večer, gospodinu! Dobro i nama došli! Pravišnike, pozdravim sve živo i krajinu i Srbiju, Republiku Srpsku i sve živo i zdrave i vesele i gospodina Gagića. Hvala lijepo. Žena Dalmatinac, ako može jedna dalmatinska naša. Može, Gagiću, sad ćeš što... Izvoli. Pa zovem, odakle iz Bugarske. Iz Bugarske. Dobro i nama došli. A odakle ste iz Dalmacije? Iz Benkovca. Iz Benkovca, eto. Gledam kule... Ne, od Benkovca pa do Beograda, ljubila me Bukovčanka rada, ljubila me Bukovčanka rada, ljubila me Bukovčanka rada. Evo za našeg zemljaka iz Benkovca. To je tamo Benkovac? To je tromeđa negdje tu? Pa to je Benkovac, Obrovac, Knin, to je trougao jedan... Bukovice, tako zvane. A da su tamo ono i žegari tamo? Žegari je tu isto, da. A, to je to, pa to nisi rekao, da. Benkovac je najveće mjesto poslije Knina u Dalmaciji. Dobro, kaži mi sad da čujemo pesmu, u stvari, ne, idemo, čujemo pesmu, pa te sam da mi otpevaš nešto, a znaš šta sam teo. Dobro, uživajte. Milorad Gagić ovog trenutka samo za vas. Stugovanja nemam, srce moje pjeva i kad gubi. Sad mi pjevaj stari druže, što da žalim ove noći, jer sa zorom pojasnit će. Zoro
zvade majka. Još mi vrati prstene vjerenički, što joj dade stara moja majka. Sad mi pjevaj stari druže, što da žalim ove noći, jer sa zorom koja sviće pitali, upravo sam se nasmeo u studiju, danas peva, igra se, naravno Milorad Gagić je tu raspoložen. Pitaju me, kaže, pita Milorad, samo pe, kaže, halo, halo, dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Dobro i nama došli, ko je sa nama, odakle se javljate? Dobro došli, halo. Dobro veče, izvolite, dobro došli, odakle se javljate? Daleko sam, 10.000 km i 27 godina, zovem iz Toronta, iz Kanade. Dobro došli. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav i dobrodošli. Pozdravljam pevača, sviđa mi se moja žena iz Ramljana kod Knina. O, poštovanje. Ja sam vaš kolega Mile Agatonović, Aga, živim u Torontu 27 Aga, godina. Aga, veliki pozdrav, znamo se, naravno, veliki pozdrav za tebe i tvoju porodicu. Znamo se, gledam vas svaki dan, pozdravljam drugu, pozdravljam Neću i sve tvoje prave pevače i sve prave. Inače, imali tamo, je se radi, Aga? Imali posla? Pevali se? Slabo, slabo. Ja sam stekao penziju i žena i dolazim za neki dan. Kad budem došao, posle 14 godina u Srbiji doću kod vas u studiju. Dobro došao, Aga. Dobro došao, naravno. Biće nam zadovoljstvo. Malo sam uzbuđen svim gledocima vašeg divnog narodnog programa. Čestitam Srpsku pravoslavnu Novogodinu. Hvala ti lepo, hvala svako dobro vama i vašoj porodici, naravno. Aga, rekoh, kad budeš došao, dobro nam došao. Neću, nisam te zaboravio. Ne, ni ja vas. Hvala lepo, sve najljepše. Živjeli i u zdravlju se gledali, slušali. Aga, izuzetan, jedan kolega naš. Evo da ja iskoristim ovu priliku, da ja u Kanadi imam mnogo, mnogo prijatelja. Bio sam tamo maltene u svakom gradu ovom prilikom, sve ih lepo pozdravljam. A da iskoristim priliku da pozdravim moje prijatelje u Engleskoj, Govorušu, Lazu, mog velikog prijatelja, njegovu gospođu, Milorada Šukaru, mog velikog brata i mog rođu Iliju Gagića i sve druge, da se ne naljute. Uskoro ćemo se vidjeti, ja se nadam. Jeste zaboravio, ispisao? Pa nisam napisao, jer meni bi trebalo 4 emisije da ih izbrojim sve skupa, ali neće se naljuti. Veliki pozdrav za svi. Dobro, znaš, kad počeo sam da pričam, upravo pitaju mi u studiju danas, kaže, daj malo pitaj, kaže, i on je Krajišnik, samo peva ljubavne pesme, mi igramo, da nešto Krajiško, daj Krajino malo, ajmo sada, ajmo malo. Krajišnici će, mona prelo, ćemo na prelo, ili na kordun ilu, ličko selo,
i Luličko selo. Ej, opa, bravo, bravo. Pa halo, ja da ti kažem. Evo, studija evo, tu su naši drugari, grupa Jezero pomažu. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro vi nama došli, dakle se javljate i ko je sa nama? Pa javljam se ja časkom iz Pariza. Dobro došli, izvolite. Pa eto da vas lepo pozdravim i da pozdravim familiju u Srbiju, a imam i prijatelje u Bosni. Izvolite, izvolite. Pa pozdravio bi ovaj suprugu koja se nalazi u Srbiji na odmoru i da je poželim sve najbolje za Srpsku novu godinu. Izvolite, izvolite. I familiju u Uglju, kod Požege, Užičke. I da pozdravim Bogdanović, Trifuna i Ruži iz Banja Luke, koji su nekada bili u Francuskoj. Izvolite, ako još neko poželite. I ako bi moglo neka pesma Pogledaj gde mala moja. Milorad sve zna, evo ga. Pogledaj gde mala moja, mala moja, mala moja, pogledaj gde mala moja. Sa prozora je li zora, je li zora, je li zora, sa prozora je li zora. Za našeg prijatelja iz Pariza. Znao sam ja to, nego čekali smo tvoju krajinu, tvoju krajinu. Poleti ptico malena, poletila sto šarena. Poleti jugu i sinje moru, tamo je krajina. Poleti jugu i sinje moru, tamo je krajina. Bravo, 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 bravo. Milorad Gagić ovog trenutka, samo za vas. Pa uživajte. Stazom ljubavi.
Rusija, po mojoj crnoj koži, zlati se behar sija. Idemo ovako u dobrom raspoloženju. Tek smo počeli. Kaži mi, evo, prošla je nova godina, došla je nova godina, stara je ostala. Kaži mi, jesi zadovoljan kako je to tvoj nastup izgledali prošle godine? Je li možda moglo biti i bolje? Pa uvijek može bolje, je li tako? Međutim, ja sam zadovoljan, recimo, 90%. Kakva je situacija i kako kolege druge rade, neko više, neko manje. Ja sam skroman, ti znaš uvijek. I zadovoljan sam. Dobro, samo izvinjavam, šta imamo nekog na vezi? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer i dobro i nama došli. Ko je sa nama? Sa vama je Dragica Kovačević i Srpske crnje, Neđo. Dobro došli. Mir Boži Hristos se rodi, sve najbolje. Pa istinu rodi se, Neđo. Veliki pozdrav tebi, Srećo. Hvala lepo. Kao velikom prijatelju. Zatim ću pozdraviti vaše gosta. Zaista Hvala puno. Sjajan. Hvala lepa. Nemam reči, posebno kad peva o Dalmaciji, srce mi se cepa. Odakle ste vi iz Dalmacije? Pa, ja nisam iz Dalmacije, ali imam prijatelje koje ću sad da pozovim u Dalmaciji. To je Trkulja Slavica iz Kosova. Kod Knina, tako je. Zatim, moje velike prijatelje Vujko Filipa iz Velike Glave kod Šibenika, koji sada živi u Srpskoj Crnji. I također jednu veliku prijateljicu Radić Nevenku iz Radučića kod Knina. Tako je. Da, a pozdravit ću sve ove ljude koji se javljaju van naše zemlje, a koji su također tamo dole iz Dalmacije. Dalmacije je jedan lep deo koji zaista kad čovek vidi treba samo da pamti i da poželi tako nešto. I pozdravit ću sve one koji me poznaju i sve moje crnjane, ma gde se nalazili. A neka pesma bude po izboru vašeg gosta, no, jer zaista ne mogu da zahtevam, jer sve su pesme izuzetno dobre, lepe, samo da vam poželim mnogo sreće u ovoj godini i u radu, ljubavi i eto tako svemu, što neka bude dosta zdravlja u prvom redu, a posle sve ono drugo će samo po sebi doći. Hvala lepo, Dragice, svako dobro vama i vašoj porodici, u zdravlju, zdravlju se gledali, slušali, dobro nam ovako uvek dobro došlo, ovako dobro na raspoloženju. I sad pitao sam te tome, znači moglo to malo biti i bolje? Uvijek može bolje, međutim, samo neko ovako potreje, ja sam zadovoljan. Znači, kaži mi, spremali se šta novo? Kod tebe to uvijek ima. Ti to znaš da je to malte ne. Trebalo je biti dosad, međutim... E pa to u Zavodskoj kući Melodije me te čekamo. Razmišljao sam da napravim dve pesme. Ipak sam se odlučio za više pesama, jedno 7-8. I to radim kod našeg prijatelja Golubića. Ovom prilikom ga pozdravljam. To će biti uskoro. To će biti uskoro gotovo. I naravno, ovdje kod tebe, u tvojim emisijama, našoj kući Melodija. Našoj Zavodskoj kući Melodija, Narodne televizije, Druga plus porodične televizije. Kaži mi... Evo, ja se izvinjavam, jednu samo stroficu o jedne buduće pesme. Ajme, za ovu našu gospođu. Da, čujemo ovako lepo. Svake noći sanjam kule i znam Zelengrada i prašnjam u staru cestu Dobrovca grada. Gledam Nijagaru, snagu vodopada, a u srcu sivi kamen moga Zelengrada. Bravo. Evo, dragi prijatelji, mogu da vam kažem da je pesma kao i ljubav. Ona se voli, a kad je zavičajna, ništa lepše i draže od toga nema. Svaka ti čast, veliki novi budući hit, mogu ti reći. Nego, prije što se nastavljamo, halo, evo, ne daju Milorade. Halo, pozdrav mi Gagića. Halo, dobro reče. Recite. Pukla veza. Nego, prije što se nastavljamo, jedan vic, ako je vic, ako nije, nema veze, čujemo i idemo na pesmu. Pita učiteljica malog Pericu. Perice, koliko je 5 i 5?
On stavi, aha. Pa 10. A kad staviš ruke u džepove? 11. Svaka čast. Bravo majstore. Bravo. Gagiću, želim ti puno uspeha, naravno. Hvala prijatelju i tebi i našoj kući i svim gledaocima širom sveta. Evo. Evo i znači sutra si u Slankamenu. Slankamenu. Evo restoran Lovac kod Bore Drače. Dobro, uživajte ovog trenutka, odlično svi da zaigramo i zapevamo. Niko drugi nego Milorad Gagić ovog trenutka samo za vas. Poslednja nada, sve se ruši i u vodu pada. Ima nešto što mi snagu daje, tvoja ljubav meni ostala je. Ima nešto što mi snagu daje, tvoja ljubav meni ostala je. Kosovo stiže, teška tuga dušu mi proganja, kasno Marko na Kosovo stiže. Pesma moja nepevana, zoro moja nespavana, nada moja izgubljena. Idemo dalje, ovako lepo raspoloženi kao dobra, prava, narodna i krajiška pesma. Već vidite, šta da kažem, jednu naše najbolji krajiški grupa, Grupa Jezer. Želim dobro veče i dobro mi došli. Dobro veče, Neđo, još bolje vas našli. Kako ste mi, šta ima novo kod vas, svako čisto, radili se? Radi se, Neđo, pomalo radi se i ovom prilikom dobre, želim svim gledalcima televizije Duga Plus da čestitam Srpsku novu godinu koja dolazi sutra veče i da im poželim Hristo se rodi.
Pa istin se rodi, naravno. Halo, halo, dobroveče. Halo, Neđo, aj, puno pričaš, ostavim nam za pesme više, a ne samo da pričaš. Pozdravljam vas, Neđo, i gosta u studiju. I tela sam poželiti pesmu da peva. Neko je bilo hit nedelje, pa onu pesmu nisam, samo sam malo reklamu slušala, majci koja je sama slavu slavi. Jel može to? Može, može, kako da ne. Ali otišao je Milorad, sad ćemo. E, pa to je, sad je grupa Jezero. Vratit ćemo ga, vratit ćemo. Čekaj, odakle je ovaj, da nije zvanije moje. Ovo su grupa Jezero. Kaži, Piro, odakle si? Glamoč, Ključ, Sanski most. A dobro, ima nama iz Gudavca, može i Bosna, ako ne vam banije. Sve može. Pozdravljam i sve krajišnike, Bosance, Banince, Ličane, to je Korez mi otuda. I sve Ostojiće, Čubriće, Naranđiće, Vukmanoviće, Sučeviće, Tintore, Čuglje, Mijačiće i sve i moje prijatelje i poznanike. Evo i mi vas... I mi vas također, svako dobro, prijatno i u zdravlju. Zdravlju se gledali i slušali. Naravno, ostanite uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Evo neđe za ovu gospođu, jedna pjesma specijalno. Ajmo. Dvor da, dvor daleko, dvor da, dvor daleko, a ja okasnio, a ja okasnio. Hoću, hoću stići, hoću, hoću stići. Gdje sam naumio, gdje sam naumio. Bravo, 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 bravo. Idemo mi da čujemo pesmu. A što ne bi moglo. Halo, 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 dobroveče. Dobroveče, Neđo. Dobroveče i dobro je nama došli. Ko je sa nama? Pozdrav za vas i za grupu Jezero. Dobro došli, dakle se javljate. Evo, javljamo se iz Republike Srpske. Dobro je nama došli, izvolite. Ukoliko ne može, koji može, ja za Merkel Pikarović, može li pjesma ona, kafane pobeđu. A što ne bi moglo biti? Ajmo, ajmo sad za našeg velikog prijatelja. Ajmo, ovako. Zora sviće, srce mi se slama, stara majka na ognjištu sama. Zora sviće, srce mi se slama, stara majka na ognjištu sama. Vjetar duha tarabu obori, ko da staru majku razgovori. Ja zatvaram, kafane po Beču, aloj moja kućo na Grmeču. Da, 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 upravo zatvaraju. I veliki pozdrav za Republiku Srpsku. Tako je, veliki pozdrav Republiku Srpsku i širom sveta. Vaša omiljena porodična televizija, televizija Duga Plus i ovog trenutka... Grupa Jezero otvara i zatvara. Sad da li će biti, vidjet ćemo. Grupa Jezero za vas. Sela, česi pico, bi...
zatvaram kafane po Beču. Aj, moja kupso na grmeču. Idemo dalje ovako u dobrom, dobrom raspoloženju kada je u pitanju grupa Jezero. Ko u stvari taj ključ drži? Ko otvara? Ko zatvara? To je sve kod mene. Mičko? Ja, ne, kod mene. Ključ i za otvaranje i za zatvaranje. Aha, to je to. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ej, daj meni okovi. Dobroveče, dobro i nama došli. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Dobro došli, ko je sa nama? Dobro došli, izvolite. Bio Sokovi. Može o Sokolovima pesmu, nešto, fino. Ništa mi nisam razumio. Pa nešto o Sokolovima, ako ima pesma neka, peto za naše prijatelje. A bit će noće. Pa bi daće, Piro će sad. Hvala lijepo, svako dobro, živjeli i u zdravlju se gledali. I slušali, ajmo, nešto otpeve, nešto, ajde. Evo, neće, ti voliš onu pesmu, stalno ti meni kad god, ajde, može li ovo ono tamo, vamo, kaže. Ajde, če, a to je 100%. Žao mi je džedove gevere i stilovke motorne testere. Geveru je ukro neki stranac, od stilovke osto samo lanac. Geveru je ukro neki stranac, od stilovke osto samo lanac. Kunem ti se, prijatelju stari, te ću dvije nabaviti stvari. Taj ću alat kupiti u Beču, a probati tamo na grmeču. Taj ću alat kupiti u Beču, a probati tamo na grmeču. Jo, Špiro, taj lanac mora da je dobar. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro i nama došli, ko je sa nama? Dobro vas našli, dobro veče, Neđo. Dobro došli, ko je sa nama? Sa vama je jedna glamočka koja pozdravlja moje glamočane Spiru i ove druge iz glamoča i pozdravlja Milica i pozdravljam vas sve u studiju. Spiro, pozdrav puno za tebe. Hvala jako puno, hvala. Sviđaju tvoje pjesme. Eto, Špiro. Dobro, neka zapjeva nešto, sad si zapjeva jednu koja baš ide mome srcu prilog. A puno te pozdravljam, pozdrav za sve moje glamotane gdje koji se nalazi. Hvala puno. Od njel se izbjeljne, a uglavnom sam iz glamota. Hvala puno, veliki pozdrav za glamoč i za Bijeljinu. Tako je, svako dobro, živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali i slušali, ajmo za... Oj, glamočko polje ravno, ne viđe te ja odavno, a volim te ludo, ludo, oj, glamoču rodna grudo. Oj, glamočko polje ravno, ne viđe te ja odavno, a volim te ludo, ludo, oj, glamoču rodna grudo. Bravo, bravo, bravo. Kažete, je se radilo šta za Novu godinu? Radilo se neđe za Novu godinu, radilo se za Badnje veče, za Božić i sutra veče, evo ovom prilikom.
Sutra večer smo u Kaću, u restoranu ZAM, ulaz je slobodan. Pa... Ko poželi, dobrodošao. Dobrodošli, dođite, žurka će biti zagarantovana 100% ludnica i tako. Više ovdje u studiju danas gori od pesme da igre. Halo, halo, dobroveče. Dobroveče. Dobro je nama došli, koje se nama, dakle se javljate? Jedna Milica, htjela bi da mi pjesmu, ako mogu, ovi momci da pjevaju, gledam i neđu, sviju da pozdravim, pozdravim sve na Kordunu i u širom Srbije. Hvala puno. Evo, hvala lijepo, svako dobro, živjeli zdravlje. Da pjeli smo mi Nema raja bez rodnog kraja. Evo ga. Nema raja bez rodnog kraja, bez rodnog kraja. Nema prela, nema običaja, nema običaja. Pozdrav za Kordun i za Baniju. Svi kako svi iz studija naš zapevali. Rekoh ja malo pre, dragi prijatelji, pesma je kao i ljubav. Ona se voli, a kad je zavičajna, ništa lepše i draže od toga nema. Uživajte ovog trenutka, jedna od naših najboljih krajiških grupa, Jezero.
Bravo, bravo. Halo, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobro vi nama došli. Ko je sa nama? Dragutin Prakočević. Dobrodošli, gospodine Dragutine. Izvolite, Dragutine. Izvolite, Dragutine. Da pozdravite me, Neđo. Ja pratim drugu redovno. Hvala. Jako dobar program. Sve mi se dobro sviđa. Osim Gafara. Sve vas puno pozdravljam. Komplimenti za vaš program. I ako mogu, momci mi otpjevaju onu pjesmu Oće braća da okinu onu mlađu čerku okinu. Oće braća da okinu onu mlađu čer Zorkinu, ali je Zorka lija stara, ne da zvijeku za bećara. Ali je Zorka lija stara, ne da zvijeku za bećara. Pozdrav za Holandiju. Kako še? Ali je Zorka lija stara, ne da ćerku za bećara. Da, to je, pa to je pravo, bez naši prijatelji Goci Band. Naravno, kaži mi Špiro, vaša lična karta je, zna se, kafane po veču. Naravno, da li se sad, evo, mi jedva čekamo da nam dođete na obostrano zadovoljstvo, da dođete u izdavačku kuću Melodije, spremali se. Ako imali... Bog da, uskoro će da se pojavi u izdavačkoj kući novi CD od grupe Jezer. Eto, znači kući Melodije, znači na obostrano zadovoljstvo. I ovom priliku imamo uključenje. Halo, dobroveče. Dobro večer. Dobro i nama došli. Ko je sa nama? Dakle, se javljate? Stevo je Kukavica ovdje iz Krčedina. Dobro došli, gospodine Stevo. Dobro, Stevo. Izvolite. Pozdravljam. Izvolite. Pozdravljam te momke, grupu Jezero, Gagića i druge koji su svi tu večeras u studiju. Hvala puno. I da kažem nešto o tim momcima. Izvolite. Neću više zatvarat kafane. Idem kući da izliječim rane, idem tamo, bit ću drvosjeća, motorku ću ponijeti iz Beča. Ja ću rata otvarati svoja i da vidim ima li šljiva koja. Medvedi se sad po voću veru, a nemate djedovu geveru. Svaka da li su vam žive majke stare sa rakijom? Čekaju li bećare? Sretna nova godina svima koji su sutra kveče dočekuju, a posebno svima mojima i crkvenog boka, strmena i ivanjskog boka, gdje god da jesu. Stevo, svako dobro. Svaka čast, Stevo, i hvala puno na ovim zdravlju, se gledali, riječima, na ovim tekstovima. On je izuzetan tekstopisac i on tako lepo poveže od svake naše grupe, tako nekog pevača i sve pesme. Nako lepo složi. Dobro, ajmo jednom pesmu, brzo, ajmo Špiro. Hopa, kao i stopa, ajde. Proljeće je stiglo, vraćaju se ptice, samo nema moje sokolice. Proljeće je stiglo, vraćaju se ptice, samo nema moje sokolice. Sokolice moja, ljubavi se sjeti, svom sokolu ponovo doleti. Sokolice moja, ljubavi se sjeti, svom sokolu ponovo doleti. Bravo, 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 Špiri, ideli ste do zavičaja. Ide Neđo, ja sam baš upravo došao 8. januara sam ja bio u Glamuču, 7. smo bili u Crnom Lugu, u Grahovu, u Bosanskom, pozdravljam ovom prilikom sve u Crnom Lugu i u Bosanskom Grahovu. Bio sam i u Perduhovu selu, bio sam i u Polači pored Knina, Donjem Lapcu, Bihaću, Bijelajcu pored Mrkonjić grada smo radili 5. jednu večer i tako. A znači... To je bilo i ovako i da se bila malo... Bila radna turneja, radna turneja. I da se malo radna gostite. Turneja, tako je. A i se radio po kući nešto? Sve jelo se i pilo. A jelo se i pilo, da. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Halo. U programu ste. Halo, dobroveče. Ništa. Idemo mi da, znači, da zapevamo. A što ne bi mogli, zato smo i došli večeras ovdje. Jezero, samo za vas ovog trenutka, pa uživajte.
Idemo ovako lepo raspoloženi, bravo Špiro, ovo ti predivna pesma. Svaka čast, čiji je ovo tekst ovako predivna? Ovo je tekst Laze Pajčina. Svaka čast. Idemo ovako... Odpjevala grupa Jezero. Odpjevala grupa Jezero, Boco uradio to u njegovoj Zemunici Upakovo. I naravno da svi čekamo iz Račkoj kući Melodiji. Halo, halo, dobreče. Nam je nova pjesma. Halo, dobreče. Halo, dobro večer. Dobro je nama došli, ko je sa nama, odakle se javljate? Ja se javljam iz Kanade. Željela bih pozdraviti vas svi u studiju, tamo pjevače, ponaročito širom zemlje, sve slušaoce. Izvolite, izvolite. Da pjevaju pjesme Nema raja bez rodnoga kraja. Pa možete. Ili da pjevaju pjesme bolje Sazivajte moz do mog rodnog kraja. Kako ide, ja ne menem nešto. Moz do mog zavičaja. Yes. Ajde. Pozdravljam Vrgolovčane, sve u Vojnčarce, ponaročito Krstince. Evo i mi se pridružujemo vašim pozdravima. Hvala puno, veliki svako pozdrav dobro. Za Kanadu. Živjeli u zdravlju, zdravlju se gledali, slušali i uvek nam dobro došlo, ovako dobro raspoloženje. Ajmo, Špiro, idemo. Neću lijeka ni lekare, zovite mi ne imare, sazivajte moz bez kraja, moz do moga zavičaja. Neću lijeka ni lekare, zovite mi ne imare, sazivajte moz bez kraja, moz do moga zavičaja. Halo, halo, dobroveče. Halo, halo, dobroveče, gospodine Neđo. Dobro vi nama došli, ko je sa nama, dakle se javljate? Pa, vaš imenjak Neđo Nedić iz Prevalja iz Slovenije. Dobro došli, Neđo, kako ste vi? Pozdrav za Sloveniju. Pa, evo, gleda, zove 50. puta večeras, zove me obac. Dobro došli, izvolite. Da, jedan pozdrav tamo za moj Teslić, pa evo, za moju majku, Ljeposovu Nedić, za praću.
Evo, sad će Špiro nešto za voljela tešnje. Sam ludo jednog momka, voljela sam dva garava oka, voljela sam dva garava oka. Ljubio me, sreću nije krio, pod prozorje meni dolazio, pod prozorje meni dolazio. Pozdrav za Teslić. Kad ste tako nastavili... Ja sam tebe. E, da, vidiš kako. Neko, kad ste tako nastavili, ajme neku, znate mi garu onako... Ajde Špiro, kako ti peš garu? Nešto kako? Evo može dvoci benda ovaj naš... Ajde ćemo, ajde od našeg ospira. Garo, garo, evo tvoga pijane, riče bučen iz mokreske strane. Garo, garo, evo tvoga pijane, riče bučen iz mokreske strane. Vozi me na pale preko ledina, tamo živi, tamo radi moja jedina. Vozi me na pale preko ledina, tamo živi, tamo radi moja jedina. Bravo, bravo. Prije što se rastanemo, ovaj, koji tu... Već se rastajemo. Nećemo se rastati. Pa ajde onda, ajde pesma, ajde, ajdemo pesma, ajmo. Ajmo Špiro, ajde. Idemo, odmah. Niko neće moći više u ljubavi da ti pruži, niti više da te voli, niti da se s tobom druži. Niti više da te voli, niti da se s tobom druži. Kajat ćeš se Milice, a meni će biti žao, što mi nisi ljubav dala, što ti nisam ljubav dao. Kajat ćeš se Milice, a meni će biti žao, što mi nisi ljubav dala, što ti nisam ljubav dao. Polako se približimo kraju, nego si mi rekao ovaj, na samom početku, vi svi pričaju neke vic, ako je vic, ali nema veze da vidimo... Znao sam, ali zaboravio sam. A moji vice ili vređaju neću inteligenciju... Nećemo ništa vređati, našao nas sa šprve. Dobro, ja ću vas zato spasim. A može. A što ne bi mogla, kaže... A što ne bi mogla? Kada je pitao Milorad, u stvari, kada je pričao o Malom Perici, ja ću o Malom Perici, i vrlo kratak, kaže, pita učiteljica Pericu, Perice, kako bi ti voleo školu? Učiteljice, ja bih voleo da je uvijek zaključana. E, ako je to vic, vic, ako nije, nema veze. Hvala vam na gostovanju. Uvijek mi jako dobro došli u dobro raspoloženju. Špiro, jedva čekamo da na obostrano zadovoljstvo da i novi CD u izdavačku kuću. Ja bih ovom prilikom opet da pozdravim sve gledaoce televizije Duga Plus i oni koji sutra su raspoloženi da dođu na doček Srpske nove godine u restoran ZAM u Kaću. Od 20 časova grupa Jezero specijalno za vas, pa do zore. Jutarnjih časova. Ovom prilikom da pozdravim našega četvrtog člana Mićka Petrovića koji je u Austriji u Gracu i našega velikog prijatelja, sponzora Bonu Misića iz Belgije. Želeo si ti neko da pozdraviš, izvoli. Ne, ja nisam nešto sam. Pozdravljao sam i ništa ovih dana puno, pa... Ništa, pozdravljamo sve naše prijatelje okay. I sve koji nas znaju. Eto. Hvala. Ovih dana pozdravljao i ljubio s njima i... Brzo! Ja zatvaram, ja... Ja zatvaram, ja zatvaram kafane po Beču, a oj moja kućo na Grmeču. Ja zatvaram i otvaram kafane po Beču, a oj moja kućo na Grmeču. Hvala lepo na gostovanju. Grupa Jezero ovog trenutka. Hvala vama, Neđo. Samo za vas. Legenda o njemu osta, delija od carskog mosta.
prsta stavljao, stavljao na čelo, morao je napustiti selo, morao je napustiti selo. Bio pošten, bio hrabar, Jolo mi si celo dabar, legenda o njemu osta, delija od carskog mosta. Prijatelji, pesma po pesma, reč po reč, došli smo do samog kraja vaše omiljene porodične emisije Svrati u zamičaj. Najgledanije muzičke emisije u dijaspori. I ja vam novo družim za kazanje 7 dana. Ostanite nam u dobrom, dobrom raspoloženju za vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Još jednom moram da pozdravim sve u Bajnoj Bašti, na sinoćnom druženju, na velikom Duginom po selu. A tamo gde je poselo, uvek je veselo. I jedan veliki pozdrav za mog prijatelja i kolegu Jaru i njegovu porodicu. Svako dobro, prijatno i zdravlju, zdravlju se gledali. Puno vas voli, ljubi, sam vaš Neđo Kostić. Mladosti rane, iako sam bio i bolji i brži, lečile mi dušu žene i kafane, još me samo pesma u životu drži. Lečile mi dušu žene i kafane, još me samo pesma u životu drži. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje, uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Nebina se sećam, to je život, brate, ne mogu i neću, nemam više snage. Danas posle svega trubači me prate i najdraža pesma mesto moje drage. Danas posle svega trubači me prate i najdraža pesma mesto moje drage. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje, uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu.
Boga je dato, samo pesmu dajte i poneku čašu. Živim kako umem i ne žalim za to, zapevaj mi druže, pevaj onu našu. Živim kako umem i ne žalim za to, zapevaj mi druže, pevaj onu našu. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu.